Više od 2 miliona evra dato je Romima kako bi glasali na nedavnim izborima. Bilo je tu ucena, pretnji i klasične kupovine glasova, tvrdi predsednik Romske partije Srđan Šajn. A šta kažu na mestu na kom se sve navodno dešavalo u Beogradu? Ma to je laž, živa, sto ti garanti životom. Ja sam bio da se čekao red, sve i ove nadzorne komisije koje su bile, sve je normalno, brate moji. Tako da to je iluzija. Kažu da su ovde ljudima nudili novac ili su ih pritiskali da izađu na glasanje. Jeste li vi imali takvu jednu situaciju? Ne, ja ne. Ja sam sa je dužna građanska. Znači samo po sobstvenom nahođenju? Tako je. Proverite za čilje, ali gde to za čilje, ajde. I zašto sam kad bila vlada, ja sam šećeraš, jedva sam došla, verite. A jeste čuli da se ovde glasalo navodno, da su ljudima nudili novac, pakete ne, pomoći? Ne, da stvarno. Znači, oni znaju, od tija koje su odbore, oni znaju bore. Da vidi gospodin Vučić kako ja živim. Nemam da jedem, živim od kante. Imam muža bolesnog koji živi astmatičan. Ja sam ovo isto glasao za Vučića i moja supruga. Mi smo ovo i želimo da glasamo za njega. Ali vas niko nije naterao na to, primorao, platio? Niko nije nas naterao. Mi smo sami otišli glasali za Vučića. Svi su glasali za Vučića, koliko sam ja obaveštena. Iako mnogi tvrde da su nepravilnostima svedočili, malo ko je hteo pred našu kameru. Ljudi su plašljivi, neće da govore o toj temi. Mislim, ja sam imao, recimo, na glasanje, ja sam lično išao na glasanje i vidio sam ljudi koji su delili pare, recimo, tamo ispred biračkih mesta. Znači, znam te ljude. To su ljudi iz mog dela kraja, da ja živim. Znači, to je javna tajna po Srbije. Ja sam to u kampanji rekao na drugoj televiziji. Rekao sam, uzmite šta god vam delili i pare i pakete, uzmite sve, ali mora da budeš Rom da bi glasao za tvoju partiju, za tvoje ljude iz naroda. Ipak, prema onome što iz Romske partije tvrde, Romi su izgleda glasali za aktuelnu vlast, odnosno Srpsku naprednu stranku. Kupovina glasova se vršila tako što se ljudima davala novčana nagrada. Ljudi su krajnji korisnici dobijali od 20 do 30 evra ili su dobijali pakete ili negdje pakete i novac, a pritisci su vršeni na različite načine. Prema njihovim informacijama, preko 60.000 Roma bili su žrtve pritisaka ili pokušaja kupovine glasova. Bilo je situacija da ljudi u javnim preduzećima, to se dešavalo u Beogradu, da im se jasno reklo da oni jednostavno moraju da poštuju volju direktora javnog preduzeća, protivno neće da im se produže ugovori. Romska partija je tako ostala na 0,17% glasova, što je nedovoljno za ulazak u parlament čak i za manjinske stranke. Marko Novičić, Televizija Nova.